Či su to dane nastavio, znači ja bi se ipak rekla, jeste, da, uradili smo šta smo radili, neprijatno je situacija, a on nastavlja da broji, onda je pometnu tu i džavolica, nametno šta jeste i šta nije. Pa to, gde ste vi bili tada? Otko znamo šta se on zadovoljava i gde se pa zašto je išao sad tamo da pokrije deci veselje? Ne branim ga, nije namerno, ali moment je bio nešto. Ma bio namerno, on kaže da je teo da se sprdi, da se zesa s njima i da je malo tu remeti, on bi se povukao. E pa tako je to što mi kaže igra, to je njihova igra. A o čemu je priča onda ako među ljudski odnosi? Povuci se, deca, neka slušaju. Šta će da sluša, ja ću da slušam. Slušao sam prethodno, ti si pevala. Te pesme koje ovo. Jo, ne znaš ti kako je tamo, ne radi njima mozak baš ko nama. I onda, razumeš, nastavlja dalje, onda spomenu i moga supruga. Tvoj otac je musliman, pa kakve to veze što imam? Ovo čovjek je jedan toliko dobar čovjek da mrava nije zgasio. Znači, ne znam, vidio si ga samo po snimku, on ne može glas da izusti. Znači, on ne može glas čovjek da izusti, a ne da bi on sad mafiju skupljio i dolazio kod Miljane, kod njegove porodice i što ti ja znam, gluposti, nebuloze totalne. Ma da, ma nije to vredno. Ja znam da je on dobar igrač za reality, ali da malo sagleda nas kao njene roditelje. Znači, 1000 laži izgovorena tu. I sad se pitam, evo sad ja vas pitam, na koga je Teodora prva išla? Znači, svi nju napadaju. Svi, konstantno. Matora, isto. Znači, ona Matoru ne dira, Matora nju. Zbog čega, s obzirom da imate taj stav da oni prvi napadaju? Ja više toliko rasprava i svađa, nekad izgubili smo se i pojemo to da tu započne. Ona ima Anđela i ona se zanima s njime i zaboravite. Nego jednostavno i bode oči. Ja ne znam zbog čega, možda sam ja pristrasna. Možda je to tako različno. Naravno, kao roditelj, razmišljaš ovde, s ovo dvoje dosadni, leže po ceo dan. A onda oni nemaju nikoga. Razumiš, onda Teodora malo jedan spot, drugi spot, ljubomora. Teodora jeste drčna. Jeste, ja to priznem. Znači, ili će da postane nešto i leće niko. Znači, u tom poslu nema šta. A bolje ne bude ovako nego ko ovo dvoje. Da leži, da se kreši po štavama i po tavanima. Pusti to, bolje ne bude drčan. Evo, danas su napravili isto.